Ćao, ćao, lepe moje. Danas ću da vam govorim o prepravci ruževa koji ne koristite ili koji ste želili da bacite ili gde ste se prešli u nekoj nijansi da popravite. Pretpostavljam da ovo već sve vi znate, ali nekako prosto i zaboravimo što znamo, ne setimo se da to možemo da uradimo. Meni se desilo to neki dan, gledam ta neka tri ruža koja stalno krenem da stavim, pa ih zaobiđem, prosto zato što mi ne stoje dobro, a nijanse su prelepe. I već sam htela da zovem neku komšinicu da vidim da li hoće od njena ćerka tamo da podelim. I onda mi je kliknulo, bože, pa što ne napravim ništa, neću izgubiti na kraju krajeva, što ne napravim neku dobru nijansu koju nemam među mojom kolekcijom. Pričat ću vam imam tri ruža takva, ali ću da prepravim danas dva, prosto da ne bi video trajao dugo. U pitanju je prvi ruž, Golden Rose, čuvena desetka. Svi su poludeli za ovom nijansom. Međutim, meni ova nijansa ruža stoji katastrofa. Ja sam stvarno kao i svima mrtav hladan, ono, kao mrtvac sam, kao podgrejani leš, otprilike. Čini mi se da ova nijansa stoji mnogo lepše osobama koji imaju svetlu put. I drugo, čini mi se da dosta lepše stoji mnogo, mnogo mlađim osobama. Stvarno su svi pričali o ovom ružu, on kao ovako kada se pogleda je predivan, ali na meni stvarno izgleda grozno. Sad ću ja ovo da prepravim i da napravim od njega ruž koji ću sigurno nositi mnogo više nego što je ovo. Sljedeći ruž jeste Aura. To je ovaj, ovo je 621, prelepa nijansa, ja sam poludela za ovom bojom kada sam videla. Kupila sam prošle leto i mislila sam da ću stvarno leti ga nositi, međutim, on je previše drečav i nije lep tako, i pogotovo leti se i ne šminkate toliko i onda kad stavite ovaj ruž, mislim, stvarno ne ide. Zimi uopšte ne ide i tako da ja njega nekako uopšte ne koristim. Sada ću da utihnem ovu drečavost. Probat ćemo, vidjet ćemo šta ćemo dobiti. I eto tako da potrošim ova dva ruža onako sa apetitom. To možete i vi da uradite, treba vam znači stara senka, treba vam dobra volja, malo vremena i da napravite svoje neke ružave u neku nijansu koju nemate. Pogotovo što sam skoro videla jednu nijansu ruža, ja ne umem ni da vam kažem koja ona boja, to je fenomenalna boja. Probat ću da napravim ovo od ovog ruža. I ajde da krenemo. Idemo da pravimo ruž. I vidjet ćemo šta ćemo da napravimo. Dakle, Golden Rose ruž desetka, pravim novu nijansu. Ono što ću koristiti jeste, da, evo ga swatch kako on izgleda, to već znate. Aurina senka roze, u stvari ljubičasta neka. Stavila sam dole papir, onaj lep, čist za kucanje, beli, i grebem senku. Ono što sam prvo uradila jeste da sam vrlo malo prvo izgrebala da vidim kako će da reaguje, međutim, vidjet ćete kasnije, u stvari, bilo je potrebno cela senka da se izgrebe, tako da ukoliko imate ovu veličinu ovoga ruža, morate celu senku. Stavila sam malo i crne, promešala te dve nijanse i stavila u ovaj celofan, kako bi koristila ovaj celofan kao levak za ulivanje u ambalažu ruža, međutim skontala sam da je jako uska rupica i da jako teško ide na ovaj način stavljanja ovog praška. Vidjet ćete kasnije sam skontala da moram sa aplikatorom da tapkam po senci i tako da unosim u ruž. Ovde sam shvatila da mi je malo senke, da se ništa nije promenilo, to je ovaj drugi swatch na ruci. Boja nije mrdnula, onda stavljam još malo senke i do kraja vidjet ćete da sam iskoristila celu senku. Znači, bukvalno cela senka vam je potrebna ukoliko želite da promenite nijansu. To je otprilike, ja ne znam, ovde ima možda 2-3 grama u ovoj aurinoj senci. Zeznula sam se kasnije, dobila sam nijansu koja mi se sviđa, ali sam upropastila stavljajući crnu. Da, evo ga treći taj swatch,
Videli ste verovatno, ništa se značajno nije promenilo, sem što je malo tamnije. Tako da idem dalje. Da, to sam htela da vam kažem i dobila sam super nijansu koja mi odgovara i onda sam počela da eksperimentišem. Stavljala sam ljubičastu, malo, malo crnu i onda sam upropastila nijansu. Trebala sam da se zadržim na toj nekoj nijansi koja je bila najlepša. To je taj četvrti swatch, vidjet ćete ga sad. E, kupim sada ovde aplikatorom prah. Tako je najbolje. Da. Evo ga četvrti swatch, ovo je ta najbolja nijansa, ali dobro, nije ništa strašno, nije loš ni sada. Vidjet ćete kako izgleda sada, vrlo brzo. I na kraju dobili smo novi ruž, još će se to topiti unutra i mešati boje. Ovo su sve nijanse koje smo počinjali. Najbolja je ova nijansa. Trebala sam samo da stavim ovu i da više ništa ne radim. Stavila sam posle crnu, pa sam stavila posle i ovu ljubičastu. Maltene, dobila sam istu nijansu kao i original pakovanje, s tim što je tamnija. Tako da mi je žao što nisam prestala ovde. I evo ga nov Golden Rose, bolje u svakom slučaju nego ovo. E, sada Aurin pretvaram u neki koji mogu da nosim svaki dan i da ga istrošim, s tim što Aurin ruž inače ne stoji mi isto dugo kao i Golden Rose, kao i Pharmacy. Sa ovim ću dobiti to da će duže da se zadržava na usnama, bit će više mat, tako da se nadam da ću dobiti neku super nijansu. Ovde sam stavila brown, tamno brown i belu, bukvalno isto koliko tamno brown. I evo vidite šta sam dobila, koja nijansa. Ovo je divna jedna jesenja brown, baš za ovo vreme, odlična, baš ću lepo da je nosim. I mislim da će mi biti super. I eto, to je to. Pravite ruževe, igrajte se, pravite taman, iskoristite stare senke koje više ne koristite, stavite u ruž koji ne koristite, senku bacite, imate nov ruž i super. Ćao!